i gosti. Književnici i glumčici Milana i Zmarić. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Drago mi je što sam ovde i što ste svi vi ovde. Ja želim da vam se zahvalim što ste uprkos ovakvom vremenu iz Beograda došli u Pirot. U naš, ali i u vaš Pirot, je li tako? Da. Zato što ste ovde završili... Završila sam Pirotsku gimnaziju. Da. Zašto kažem da se Zona vratila zahvaljujući našoj književnici? Zato što ona je napisala roman Dukat i divni teren, koji je stvari nastavak Sremča. Prevelike zainteresovanosti gledalaca bit će projekcije i u 21 čas. Crna krv pesme, Gozba velikog kneza roman, Zborak svete braće, spomen knjiga slovenskim apostolima Ćirilu i Metodiju, dvojezično srpsko-ruski izdanje, zatim Zborak Ćirila i Metodija, drugo prošireno dvojezično izdanje, Gozba kneza Vladimira, roman autora, jer nisam ja samo završila Pirotsku gimnaziju, moji su roditelji poreklom odavde, majka i moj brat i njegova porodica žive u Pirotskom kraju. Znači, autor iz Pirota je omogućio da se desi i knjiga i ovaj film, oko koga su sada svi jako uzbuđeni. Da, na osnovu vaših naslova možemo zaključiti da su vaše knjige tematski raznovrsne. Ne vezujete se samo za jednu temu. Da, i kad to pominjemo i kad govorimo o tome, vrlo su ne samo tematski, nego čak i žanrovski, imali zbirku poezije, Crna krv, koja je o romskom narodu i u celosti je naš Guda veliki izdavač i takođe ne samo na ovim prostorima, nego i šire. I pre nego Dukat i divni teren, u Laguni je objavljena Gozba kneza Vladimira, tako da sam ja sa tom knjigom ušla u Lagunu, a onda je objavljena i